Salata u plastenicima je spremna za sečenje i prodaju. Naša sagovornica iz Zaječara ima veći broj plastenika koje obrađuje i veći deo svojih proizvoda plasira na lokalnoj pijaci. Pogledajte. Povrtarska proizvodnja u plastenicima se isplati gde god bila. Jelica Lađevac iz Zaječara je primjer koji to potvrđuje. Ona zajedno sa suprugom proizvodi rasad i povrće za koje imaju obezbeđen plasman. Trenutno imamo 10 plastenika. 5 su po 40 metra, 5 po 30. A trenutno imamo salatu, spanać i jagode. I razmišljam od srede da krenem da tu salatu prodam da bi mogla drugu da sadim. Već posle krećemo da sejemo plavi paradajz, i krastavac i papriku, ali još je rano za to. Malo radim i cveće, ali više za svoju dušu. S obzirom da ja radim punih 21-22 godine, ne žalim se na prodaju. Imam svoju tezgu i prodam. I dobro, do sad smo, imam ja i ljudi koji dolaze kući, to su ovi što drže brzu hranu i oni mi uzimaju, tako da uvek sam prodala, nikad nisam bila da ne prodam. Znate što, mora da budeš zadovoljan. Ako je penzija 15.012, kome ću prodati? Cena salata je 30 dinara, ja mislim, zadnjih 10 godina. To je malo, onako. Ali kad sadiš više i prodaš, ne ostane ti da ti propadne, zadovoljan si. Ipak je bolje da radiš nego da ne radiš ništa. Recept za uspeh je skladna porodica i podela posla, a onda i vreme proizvodnje. Suzana i njen suprug funkcionišu besprekorno i u pravo vreme imaju spremnu robu za prodaju. Ja sam za prodaju. Za nabavku i za sadnju je više suprug. Pomažem ja, ali ne koliko on radi. Jer on je u penziju i pošteno da kažem, on se baš tom poslu nekako voli i s ljubavlju ga radi. Ako prvo posadiš, ako imaš plasteničku proizvodnju, uvek je dobro i ne žalim se. Ali kad sadiš vani, to već nije. Onda se, ima ih puno koji sade i ne. Samo rana plastenička proizvodnja je dobra. Reklo bi se da planova za budućnost nema, ali kod ovako vrednih ljudi planova uvek ima, iako su proširili proizvodnju na skoro ceo posjed koji se nalazi u ekonomskom delu dvorišta. Dosta smo širili, ja mislim da ostanemo ovako. Jedino, pošto moj unuk naginje da radi cveće, možda ću još malo cveće da radimo. Ne bi smanjivala, jer jedne godine, da vam kažem, meni je i manjkala moja proizvodnja za tržište. Tako da razmišljam rasad da povećam i malo cveće da ubacim. Da im čovek pozavidi. Polako od 1 do 10 plastenika sa vremenski temperanom proizvodnjom mora da se zaradi za normalan život. Optimizam koji poseduju u stvari im daje svake nove sezone veter u leđa da budu još bolji.